Ja sam razgovarao sa našim zlatnim momcima i imam tu čast da nekoliko rečenica razmenim. Pravio se ponekad kao da znam nešto o vaterpolu. Iznenadio se kako su odigrali takmičenje. Ja sam sa Urošem, našim selektorom, pričao i znao sam za sve probleme koje imamo, koliko bolesnih igrača imamo, koliko virusa, koliko svih muka. I da budem iskreno, nekad namćer kakav se ja nisam očekivao zlatnu medalju, da ne mogu da sam bio siguran da kažu. Nisam i toliko sam srećen i toliko ponosniji na njihov trud i rad, posebno ono što su juče drugog modela pokazali. Ja mislim da se tako odbrana ne viđe i da u ovom novom sistemu vaterpola koji je mnogo brži i sa mnogo više golova jednostavno nije nikad ne vidu. Želim da čestitam našim trenerima, kontaktnom stručnom štabu, našim momcima, Vaterpolo savezu i ono na što sam osobno ponosan, ne znam da li ljudi znaju, sam dvojica momaka, koliko sam ja zapamtio, koji igraju u Herceg-Novom Kotoru, dakle, Lazić i Licu i Maglić i Drašović koji igraju u Ferencvarošu i Sejmu. Svi ostali igrači su iz Kragujevca i odnosno iz Radničkog Kragujevac i Novog Beograda, tako da... Jesi slagli utisak sinoć? Jesu, zaista utisak su fenomenalni. Evo još jednom zahvalio bih se svim saigračima i cijelom narodu Republike Srbije što došli nas podrže u areni. Zaista osjećaj je nevjerovatan. Za ovo se živi, za ovo se radi, za ovo se trenira i ovo se dešava jednom u životu. Tako da, kao što sam rekao, najbolji ovog turnira i prvenstva, mi smo došli ovo da osvojimo, ovaj turnir da osvojimo i to smo i radili. Hvala ti ponovno. Hvala.